Dobro jutro kolege, dobro jutro. Tako je, kada nešto malo kasnije postaje sada. Znate, kada se dobro zabavljate, vreme brzo prolazi. Vaš snimatelj i ja se nalazimo u našem automobilu, koji na sreću ili na žalost nije na struju. E sad, zavisi iz kog pravca gledate. A kada smo već kod pravca, mi smo upravo prošli Gazelu i krećemo se u pravcu ka Novom Sadu. Ili u pravcu ka Sremskoj Mitrovici, kako god želite. U svakom slučaju idemo ka aerodromu. Gužve ima. Evo, sad će upravo snimatelj da vam pokaže kakva je trenutno situacija u našem glavnom gradu što se tiče gužve. Dakle, nema usporenja, ali krećemo se jako, mislim, ne krećemo se brzo, to je činjenica, ali u daljini vidimo i zastoj. To je sigurno zato što naši sugrađani se definitivno vraćaju sa odmora ili idu na posao ili tako dalje, a ima i nervoznih vozača koji bi se da se prestroje bez upotrebe signalizacije i tako dalje. Kada smo, evo ga, jedan ispred nas, skrenuo je on bez migavca, što je njega briga, ima ko da misli o tome. A kada smo već kod saobraćaja, hitna pomoć protekle noći intervenisala je 83 puta, dogodile su se pet saobraćajnih nezgoda u kojima su pet lica lakše povređena. Oni su prebačeni u urgentni centar i nadamo se da je sa njima sve u redu. Što se tiče vremena, trenutna temperatura je 21 stepen. Meteorolozi kažu bit će kiše i to može sigurno uticati i na raspoloženje i na koncentraciju svih ljudi koji će se naći u saobraćaju. Tako da zaista savjetujemo veliki oprez. Evo ga 1. septembar i tu će sigurno biti velikih promjena i na ulicama našeg grada i svuda redom. Pa možda i u, ko zna, nadamo se da neće uskoro biti promjena u cenama električne struje, ali zato mi pričamo ovoga jutra o tome kako nju uštedeti. Eto, toliko od vaše srećne i dobro raspoložene ekipe. Vaš snimatelj i ja vas puno pozdravljamo i čujemo se za nekih sat vremena. Studio.